Evo, prva stvar koju bih volio i to stalno pričam, a to je ja kad Kanađanima nešto ispričam, da bolje funkcioniše. Recimo, sad bio sam jednom u Hong Kongu, nešto vezi javnog prevoza, mi se jako svidelo da ne ulazim u detalje. Ja sam to Kanađanima ispričao i oni su bili u fazonu strava, kao ima to kod nas. Kad Srbima ispričam to, oni odmah kažu, to ovde kod nas nikad ne moglo. Znači, prosto ljudi ovde su jako zatvoreni za nove ideje, za neke progresivne pokušaje da unapredimo društvo i mislim da je to veliki problem, da treba malo da budemo otvoreniji, da verujemo da mogu stvari da se promene. Ja znam, recimo, imam jednog prijatelja, Stefana, on je odrastao u Australiji i kaže, priča mi on često, i u Australiji, kaže, kasne avioni. Ali kada kasni avion, ljudi psuju aviokompaniju. Kada u Srbiji kasni avion, ljudi psuju Srbiju. I to je možda neka druga stvar koju bih volao, da Srbija ne bude sinonim za sve što ne valja kod ljudi. Znači da malo manje budemo toliko negativno nastrojeni prema samoj Srbiji, prema konceptu naše zemlje, jer jedno je biti kritičan prema svojoj zemlji u želji da se ona unapredi. A drugo je samo pljuvati, prosto sve svoje frustracije izneti na svoju zemlju. Zato što bezkonservativno. Zato što mi na taj način pljujemo i sebe. Svi smo mi deo Srbije, svi smo mi Srbija, svi smo mi odgovorni za ono što ne valja. Znači, nije to sad tamo neko je kriv, neki apstraktni ili Vučić ili prethodni neki ili Milošević ili ko već Tito, pa kako svi ljudi krive, sve žive, nego i vi i ja i svi mi smo jednim delom krivi, što na neke stvari ćutimo, trpimo, ne reagujemo. Tako da volao bih da to što imaju Kanađani, prvo da to malo prihvate, da ako neka ideja je dobra, ajde da je primenimo, to je prva stvar. Druga stvar, ako nešto ne valja, hajde da vidimo koji je uzrok toga što ne valja. Znači, ne da odmah pljujemo Srbiju, državu, ništa ne valja, već kažemo, ok, aviokompanija je kriva, ili neko drugi je kriv, ili mi smo sami krivi što ništa ne preduzimamo, znači, ajde da vidimo šta je uzrok i taj uzrok da uklonimo. Što se tiče treće stvari, morao bih malo da razmislim šta bih još volao Kanađani da Srbi primene što ima kod Kanađana. Pa ne znam, ja sam ljubitelj javorovog sirupa, volao bih toga imamo više ovde možda.